drugari, dobrodošli u moj novi video. Mimi je sakija Kinder 5 jaja i onda ćemo da ih stavimo. Hajde! Idemo ovim putem. Ne sam i sumnjivo ovo kamene, čekaj da vidim da nije tu. Dugaji! Inače dugaji, mi se nalazimo u jednom parku koji se zove Hyde Park. Ajde da vidimo šta ima u ovoj jupisi. Tu žive neke životinjce, a možda se tu krije i neko naše jaje. Hajde dođi do mene. Evo dugaji, našla sam jaje, a sad su nam ostali još ti. O, neka jupa, verovatno je tu neko jaje. Mislim da sam našla jaje. Tam. Idemo da tražimo još dva. Ja vas čekam da ih posle otvorim. Pogledajte kako je lijepa struja. Hajde da vidimo izbliza. Pa to je jaje! Ovaj pak je pun neobičnih statuja. Ajde da vidimo onu odliku sveta. Šta to vidim? Kinder jaje. Mislim da se krije iza ove jatice. Pa mi ovo ovdje jaje, aj sam ga dofatija. Sad idemo da otvorimo na nekoj kupisi Kinder jaje da vidimo kakve smo igračke dobili. Evo dugaji, ja sam vas spasala da otvajam jaje. Evo dugaji, prva igračkica je Stegosaurus. Sljedeća igračka je, ovo je autiš. Jer su autiši za dečake, poklonili su ga nekom mom dugaju. Ona mi se najviše sviđa, kao neki ljubisasti reptil. I dobila sam još jednu reptisu. To su dve sestre. I posljedna igračkica je ova sova najokvisa. Evo dugaji, sve smo otvorili Kinder jaja i koja vam se najviše igračkica sviđa? Meni se sviđa ova i ova. Ako vam se sviđa moj video, lajkujte i prijavite se na moj YouTube kanal Ines Patkisa. Sad dugaji!